son sizden bir zaman anne de olmuş. Neyse gel. Babam yoksa. Ne možeš biti u mojoj koži? Pa znam, ali ću proživljavati to zajedno s tobom. Ništa mi ne govori. Nemoj to da radiš. Činjenica je da kad te nema negdje, vidim da mi nedostaješ, da fališ, dolazim da vidim gdje si, šta si, kako si. Kako je ovo bolesno, da mi kao nismo u vezi, držimo se za ruke, kao gledamo se, želimo se, zaljubljujemo se ti ja, Filipe, već imamo veoma ovo. Ne daj Bože da se poljubujemo, kuš. Pa neće to biti. Ne bi, ali bi odmah znate, sad stvarno, kada bi bio? Da se poljubimo na blica. Neću biti. Ne bi se poljubila sama. Čak slušao sam i tebe i Dalilu i oboje ste saglasni u tome da što se vas dvoje tiče, vi iz izolacije ne biste do kraja zadruge izlazili. Nekako najmilija, najljepša se osjećam. Šta osjetiš kada uhvatiš Dalilu za ruku i koliko ti prija taj njen stisak ruke? Kakvu energiju Dalila odašilja? Pa prija mi, ja sam stvarno takav, ja ne mogu dugo biti na nekom mjestu gdje meni ne prija društvo, pogotovo kad je u pitanju žena, ja mogu da pokušam nešto i to nešto, ako meni nije to, ja kroz par dana već to gubi smisao i ja, vidi se po mom ponašanju, ja ne mogu s nekim ko meni luđački ne paše, ja ne mogu provoditi vrijeme. Koliko je naš ono mjesto i po dana, ona i veselija i bolje izgleda i sve je. Kako su ti lud, brano, doterala se ovdje, znaš koliko... Da. Kad se zaljubiš, to ti je drugo, drugačije svijaš. Da. Pošaljem gdje je Alessandro Rešić na ostrovo. Alessandro Rešić? Što nju? Ona mu je ovdje savjetnik, psihijatar. Aha. A da provedu jednu noć, eto ono da se izjede jedno drugom, pošto je ona u depresiji isto. Pa primjećujem sve nešto što je, da kažem, trajalo 4,5 godine, da je bila jedna velika laž. Vidim da su uklopili savršeno danas styling. Sandra Rešić i Dejan, da su se onako ono baš stopili kožne jakne, kožne čizme. Drago mi je što ovako sa lisicama napreduju kao par, pa makar i kao prijatelji. Da se predstavlja samo Dejan lažno ili i Sandra Rešić, pošto si nju pomenula? Pa i Sandra Rešić u ovom slučaju, da. I ona je lažna. Kada si to shvatila? Pa eto, od kako je krenuo ovaj zadatak. Kako oni tebi izgledaju kada ih sretneš po dvorištu, kada ih vidiš kako pričaju i tako dalje? Pa izgledaju mi tako lažno depresivni. Sinoć smo Filip i ja išli da obilazimo kako ko spava u sobi, pa smo vidjeli tu i njenu naslonjenu ruku na njegovu dok su spavali, iako je on stavio slona između njih, da to ipak bude, znaš, granica. Kod nas granice ne postoje ni u spavanju, ni nigdje, nema potrebe za granicama. Sve ono što budemo uradili, vidjet ćete, imat ćete priliku da vidite. Je li ima neko ko veruje da se meni sviđa Dejan Dragović? Ne. I da ga muvam? Ja ne znam šta je napolju. Ja ne znam šta je napolju. I ne mogu da znam. Ljudi mogu da veruju u šta god požele. Nije nikakav problem. Ali ovdje smo još 8 mjeseci. I onda se uvek na kraju, meni je pokazala to prošla godina, da se uvek na kraju pokaže ko je kakav i čije su namere zapravo kakve. Ja se tebe ne plašim ni sekunde, sada ti ja kažem. Ne treba da se plašiš. To ti što prosipaš priče o prijetnjama kao tučama, s kim ćeš ti da se biješ? S kim ti da se biješ? Čuješ li me, nisam ti? S kim ti da se biješ? Evo ja kažem. S kim da se biješ ti? Ja kažem. Šta ti, kome ti da razbijaš? Prvo rekla sam ti uopšte da ja ne plašim nikom. Kao ti si odlučila da budeš gospođetina, ja. Šta sam ja? Šta sam ja? Odlučila sam u ovoj situaciji. Šta sam ja u ovoj situaciji? Kad si ti posljednji put porazgovarala sa mnom od kako se ovo sad dešava? Do tada smo bile nerazdvojene, koliko se ja sjećam. Pa znaš kako ti... Kad si posljednji put? Kad si ušla u izolaciju i rekla...
Nisam dobro i zatvorila vrata. Od kad si počela da razgovaraš sa matorom i od kad si počela da prosto me izbegavaš, a počela si da me izbegavaš, ne znam zašto, od tada više nisam imala potrebu da ulazim u izolaciju. Upustila sam se u odnos, nisam trebala da se upustim. Desile su mi se čudne stvari u ovaj odnos sa tobom, ja nemam šta više da tu okolišam ili bilo šta. Kako si ti? Kako se ti osjećaš? Uzme li se sve ovo? Kako ću se osjetiti? Nemoj, Dejane, nema potrebe da... Molila bih Dejana da se smiri. Dobro se osjeća. Dalila je sad glasno i jasno potvrdila da je definitivno stavila tačku na vaš brak i da se osjeća kao slobodna, kao razvedena žena. Eto, super. Dok ti sediš tu i slušaš je da to priča, kako ti bude? Dejane, da li si sposoban da odgovaraš na pitanja Darkova? Mi te molimo, iako razumemo apsolutno tvoju situaciju, da nastavimo ova pitanja novinara. Zašto ne bi bio sposoban kad me prvi nazvao bivšom ženom i kad mi prvi vratio burmu? Zašto ne bi bio sposoban? Niti sam ja uplovila u vezu sa bilo kim pa da meni ovde može neko da prebaci bilo šta. Ja sam samo rekla da se družim i da mi je lijepo u tom druženju i toliko, Darko. Hvala ti puno i doviđenja. Ah, vidi ovog. Jo! Što ga teši, veliki prijatelj. Čemu opet lupanje? Nemoj me to pitati, majke. Ja sam... Ne znam. Ne znam u čemu sam. I ne znam šta mi je. Ne možeš tako da je. Te ostaviš me, te me ne ostaviš, te me vratiš, te mi... Poliješ me, onda doneseš čokoladicu. Ne znam više kako da se ponašam. Ja ovamo... Šta ja da ti kažem? Niko sam i šta sam, ne znam. Ali ne vidim, nismo spavali mesec dana. Jedan pored drugog. Pogubila sam se svemu, to je to. Ovlačim i druge ljude sa sobom i to je to. Neko mi je cijeli život. Da sam sjebala. Što se mogu sjebati. Ja samo želim da ti za mene uništavaš. Tako mi shvati da ne mogu da te gledam u ovim stanjima. Ukopam se, ne znam šta da uradim. Mogu da te zamolim da više ne plačeš i da više ne radiš takve stvari? Možeš. Šta god da bude i kako god da bude. Ne, šta to znači? Kako god da bude. Kakva god situacija da naiđe, da bilo šta. Šta to znači? A ne možeš tako da se ponašaš. A šta to znači? A šta, jel treba ja sa tebe da gledam zato što se ja tako družim i što da gledam da li ćeš ti nešto da srušiš, slomiš i povrediš sebe? A kako se to družiš? Svaki put nešto novo saznaje. Mani se mene. To je to. Da te se manem? Mani. Neću nikad uživati. Ne hoćeš. Ja ću te natjerati. Neću nikad uživati. Da misliš sve najgore o me. Tako. I sigurno da ćemo tako. Tako. Da ti hoćeš da se tako razgovaram. Tako. Na tom nivou. Na tom nivou. Nećeš ga meni. Nećeš ga. Sam sirmo završiti večeras tebe i vino. I bi se naljutila kad bi mi vidjela sirmom. Jojka, šta ti pričaš? Strašno, majke. Strašno, završi s kim moćeš, šta je to? Je li to moj problem? Ja se vraćam večeras u spavaću sobu. Da. Ti radi šta hoćeš. Zato ti šatr se hoćeš sa mnom posvađati. Znaš šta? Što ti pričaš meni? S kim ćeš ti završiti ko? Ja se... Ti završi s kim hoćeš, mene ne zanima, ja ću izaći iz izolacije, ti budi s kim hoćeš, ja neću biti tu sigurno. Ti ovdje je bio dva dana u vezi pa ideš da se pravdaš. Dobro, možda i to bolje, što dođeš nekoga malo utješiš, odmah mu je bolje. Odmah jede, pije, spava, smije se, odmah sve super. Ali dokad tako? Dokad tako? Dokad?
sad završim danas sutra s tobom u vezi pa za 3 godine. E, ovaj je zaplako, odi Dalila, utješi ga. Ne znam. Što meni ovo treba u životu? Moza, kako čiji? Što treba ovo? Meni što treba? Što meni treba? Pa što treba tebi? Što puta rečeno? Evo, ne treba nam. Ne treba nam, to je to. Moja greška. Jel nam ne treba? Moja greška. Jel nam ne treba? Ne treba. Okreni se vrame. Ne treba. Jel ne treba? Ne treba. Riješeno. Ponovo je bio pravo. O, zabor, za njega i za tebe, odmah ovo u guzicu, tebi i njega. Dok je vrijeme. Dok nije kasno. Šta god da se desi, ako je razvod, razvod je. Ako, je ako se spojite ponovo i vratite se jednom drugom, onda će to biti ono pravo. Neće biti zato što se niko pokajao, neće biti niko zato što mu je nekom tamo krivo, neće biti zato što je to Dejan rekao, zaplakao, plakao i onda se Dalila vratila. Razumeš, neće biti da se ona vratila zbog neke krivice, neće biti da se ona vratila jer je tebi lakše. I ti ćeš znati, da bre, to je moja Dalila, to je ljubav.